Odmah sam osvojila jackpot. Blago meni. Dobila sam ukusnu žvaku. Šteta što samo jednu. U redu, pretpostavimo da je ovo samo početak. Nije loše. Voljela bih da nastavim ovako. Jao, prvi promašaj. Pokušat ću ponovo. Opet sam omašila. Hajde već. Glupi aparat. Verovatno je se pokvario. Ili si samo gubitnica, nešto od toga. Šta će ti čekić, Suzy? On je mali. Pa dobro, tu ste u pravu. Uzet ću nešto veće. Mama, Suzy je poludela. Zak, plašim se. Može nas napasti. Ne brinite, samo želim da dohvatim žvake. Eto, možete mi čestitati, uradila sam to. Kako su ukusne. Nisam se džaba trudila. Stvarno mi se sviđa. Eto, sad sam zadovoljna.